Zdravo svima, u ovom videu pričamo o testeninama. Zapravo o tome kako se snima video pripremanja hrane od testenina. Sada ćeš se opet presvačati. Zdravo svima, ja sam Miroslav Georgijevic, a on je Nenad Bedov. A ona je Danka! Snimamo šum. Jako loše. Strijao šotgan? Da. Jel mi ova majica bez veze, jel malo od udara? Ili diskretna potpuno? Nedavno me je kontaktirala kompanija Illi iz Novog Sada, koji se bave proizvodnjom smrznutih prehrambenih proizvoda i proizvodnjom testenina. U svojoj ponudi imaju pregršt spirala, makarona, podloga za picu i hteli su da se urade set video snimaka i fotografija koje će koristiti za website, za socijalne mreže i sl. Pitali su me da snimimo desetak različitih proizvoda, kao što su ove spirale sa integralnim brašnom ili ove šarene spirale sa različitim povrćem, zatim neke makarone sa integralnim brašnom, podloge za pice koje deluju jako cool, opakovanje mi se totalno sviđa. Ono što mi se svidjelo jeste što su mi poslali svoje proizvode zapakovane u finalnu ambalažu kako bismo to mogli da fotografišemo pored jela koje budemo napravili, a takođe su mi poslali veće količine istih testenina u rinfuznom stanju i poslali su daleko više nego što je potrebno za pravljenje jednog jela. Ako nešto zeznemo ili nešto krene po zlu, da imamo još materijala da pravimo dalje. Ovo snimanje će trajati nekoliko dana, te nećemo uspeti da snimimo ceo proces pravljenja ovih video snimaka, ali ću se potruditi da vam predstavim što zanimljivije delove, da možda pokažem neke trikove koje smo koristili za vreme snimanja, kako smo hvatali neke zanimljive kadrove, koju sam opremu koristio i slično tome. Krećemo sa snimanjem. U nadi da ovo neće da zvizne. Namestili smo ovaj akvarijum kako bismo simulirali donju stranu šerpe, kako testenina upada unutra. Ovo svetlo ovde od gore će obasjati testeninu skroz okolo, a ovo donje će malo dati fil da ne bude skroz tamno od dole. Pa ćemo isprobati u nekoliko varijanti kako to izgleda. Nije loše, a? Možda ne bi bilo loše da smo imali veću visinu, da smo šire uhvatili, ne možemo i to da ispravimo. Miroslav, ispričaj nam malo o ovom tvom patentu ovde. Ovo je dve glavuđe što ulaze. S obzirom da su ovi glicevi ograničene snage, a u videu svetla nikad dosta, morao sam da nabuđim ova dva svetla da dobijem što jače obasjavanje slanine. Najbolje da odvučemo sa sredine, prvo ovo ramenjke, da odvučemo da u kontrolu.
Evo sad smo u drugoj nedelji snimanja testenina. Testenine su po celom stanu, u tepisima, u našoj kosi, u našim životima. Testenine su nas obuzele u potpunosti. Srećna ti godišnjica braka, ljubavi. Hvala. Ja danas imam testeninu za ručak. Da čovjek ne poveruje. Kao i svaki prethodni dan. Snimam. Pojedem. Danas ćemo da simuliramo vađenje testenina iz kuhinskog elementa. I sada smo ovde iskoristili police koje smo imali u kuhinji, zalepili ih ovako da budu koliko toliko čvrste, a da ih ne bušimo opet jer ćemo ih ponovo koristiti. Sa ove strane smo poređali neke sastojke kao što su ove pečurke, zatim ovaj kako se zove ta testenina za koju snimamo reklamu i još neka testenina od istog proizvođača i stavili smo svetlo da bi se što bolje osvetlilo i sa jedne i sa druge strane da bi proizvod bio super vidljiv. Ovde mi stoji aparat sa slajderom. Ovde se vidi kada pomeram slajder kako to zapravo izgleda super. S obzirom da će ovaj kadar biti možda sekund i po ili dva, neće se uopšte videti taj zadnji deo, vidjet će se samo kako se kamera odvaja i imat će se utisak da je ceo snimak u unutrašnjosti samo kuhinskog elementa. Ušli smo u kuhinju od nazad. Sada je došao na red snimanje jednog kadra gde se sipa testenina u šerpu i ono što sam namestio jeste ovaj slajder sa aparatom koji će se ovako vrteti, a u ovu činiju će se sipati ta testenina da se ne bi čisto rasipalo po podu. Uradit ću usporeni snimak i uradit ću brzu rotaciju tako da bi to ispalo što zanimljivije, nadam se da će uspjeti. Od gore imam jedno svetlo koje će snimati ruku koja sipa testeninu. 3, 4, sad! Sada sledi nekoliko video reklama koje smo napravili, a sve ostale video reklame koje smo uradili, ima ih ukupno 14, možete pogledati na mom YouTube kanalu. Je bila brutalna. A jel znate kako se pravi original italijanska carbonara? Danka, jel možemo karbonare za ručak? Thank you.
Siguran sam da je neko pomislio i na bolognjeze. Zada smo otišli do Fruške gore i spremili omiljenu testeninu sa pesto sosom. To bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidjelo, nadam se da ste nešto naučili zanimljivo. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja, slobodno postavite pitanje u komentaru. Subscribe-ite se da biste bili obavešteni o svim novim video snimcima koje budem izbacivao.